Sajam turizma, i to na Beogradskom sajmu, se otvara 23. februara i nas interesuje pod broj 1. Da li ljudi su se već navikli na uplaćivanje letnjih aranžmana u februaru? Ako nisu, kako ih nagovoriti da to urade? I pod 3, koje su to destinacije aktuelne ove godine? Da li imamo Egipat, Tursku, šta beše još, Tunis, te destinacije koje smo prošli godina potpuno zaboravili. Jelena Milanović je sa nama, ona je direktorka agencije Viva Travel. Dobro jutro i dobrodošli. Sada, kažu svi u svetu, pametni ljudi sada kupuju aranžmane, sad je dosta jeftinije i to stvarno jeste tako. Koliki je procenat pametnih? Pa da vam kažem, sve manje. Da. Toga je manje nego ranijih godina. Jer prosto smo već negde u situaciji da ljudi prestaju da biraju destinacije, da im je jedino važna cena. Za one koji žele da izaberu destinaciju, da izaberu smeštaj, ovo je pravo vreme. Pa dobro, ali ne, baš suprotno. Dakle, sada se bira po ceni, zato što su sada u toku ti popusti za first minute aranžmane. Da, ali ljudi čekaju last minute. A ljudi čekaju last minute? Ljudi čekaju last minute. Koliko je jeftiniji last minute od first minute? Pa u zavisnosti od toga koliki je problem negde. Šta je ostalo, jer to što ostane vrlo često se da i ispod nabavne cene. Ali možete sada pretpostavite gde će biti problem? Ili je uvek, gde je jednom problem, uvek problem? Ne može da se pretpostavi. Ne može da se pretpostavi zato što se desi zemljotres negde i tu se napravi problem. Zato što se dese negde nemiri i onda se tu napravi problem. Tako da mi taj problem... Šta je aktuelno ove sezone? Dakle, da li vam traže Tursku? Da li traže Tunis? Da li traže Egipat? Ili je i ove godine, kao i prošle godine, navala na Grčku? Italija ide bolje. Italija? Italija ide mnogo bolje nego ranije. A ovi zemljotresi? Ništa, zato što oni su u centralnoj Italiji, oni nemaju veze sa morem, nemaju veze sa Riminjem, nemaju veze sa Sicilijom. To se dešavalo u blizini Rima, prosto. I recimo to je nešto što je, da kažem, iz godine u godinu sve bolje i shodno tome mi onda i proširujemo to. Tako da smo mi recimo ove godine podigli čarter za Rimini, koga do sada nije bilo. Eto, to je neka nova destinacija, Rimini avionom. To može da se... I to su ljudi već videli, znači to je krenulo onog trenutka kada se postavilo. Dobro, Rimini je nekad bio aktuelan. I ponovo je. Da, pre 20 i više godina. Ali prošle su generacije koje to nisu videli i presudake. Šta je tamo aktualno? Da li to što je sve nekako blizu, tu vam je i more, a tu su vam i veliki shopping centri, veliki outleti, veliki proizvođači i veliki brendovi koji imaju dosta povoljne cene tamo? Sve zajedno. Ja generalno volim Italiju i uvek kažem da je Italija zemlja gde onako sva čula uživaju. Lepo je za videti, lep je dizajn, lepa je moda, lepo je sve lepo. A traže Tursku? Tursku ja ne mogu, mi nismo agencija koja je poznata za Tursku. Mi radimo Tursku kroz Istanbul, kroz evropske gradove, a konkretno letovanje nema nekog... Je li ide neko u Istanbul? Da, u Istanbul se ide. Za Istanbul su izuzetno povoljne cene. Dobro, i tamo nije bilo problema. Samo je bio vojni puč i smenili su predsjednika, pa su vratio na vlast i uhapsili pola države. Ja sam skoro bila stvarno i generalno nešto sve to... Znate šta kažu oni koji idu u Istanbul? Kažu da je fantastično u Istanbulu sada zato što nema više onih kolona, stajanja satima u saobraćaju. Sve teče, da. Teče, sada više nema u Istanbulu ti guši. Ali šta je sa morem i sa Grčkom? Grčka standardno dobro ide svake godine. Ono što je možda, a što ste me pitali, ove godine malo bolje nego ranijih, jeste interesovanje za Egipat. Čini mi se. I tamo je mirno, pa tamo je fantastično. To fenomen. Koliko košta aranžman za Egipat neki? Pa ne znam, zaista ne znam. Mislim, prosto zavisi od hotela. Dobro, ali povoljni su hotela. aranžmani svi za Pa Egipat, uključujući avionski prevoz. Ali da li istina da vi znate kada vam neko uđe u poslovnicu, vi tačno ga vidite da li ima novac, nema ili je neodlučan i traži pomoć od vas. Dakle, da li vi uspete da odmah njemu prodate svoj proizvod? Ja imam dve devojke koje su završile psihologiju na šalteru, ali nismo dostigli taj stepen vidovitosti. Tako da se mi trudimo da udovoljimo potrebama onoga što čovek zaista želi. Ima neodlučnih, pa se pomogne prosto sa prezentacijom destinacije, a ne
usmeravanjem na destinaciju. Dakle, kada postoji jedna turistička agencija, odnosno kao neko ko je direktor turističke agencije, kako razmišljate? Dakle, sasvim je svejedno da li je neko ušao da uzme aranžman za 100 evra 7 dana, 200, 500, 1000 ili više. Dakle, vaša fokus grupa su koji turisti? To je zaista individualno i kao što ste vi predani vašem poslu i potpuno vam je svejedno ko sedi ovde, vi ćete vaš posao odraditi maksimalno profesionalno, to sam primetila. Hvala. Čak i kad su Marsovci u pitanju. Isto tako... Nisu Marsovci, vanzemaljci. Vanzemaljci, da, vanzemaljci. Isto tako i mi zaista ne vrednujemo turistu po ceni koju plaća. Ja sam odgovorna, a zahvalna sam svakom koji je izabrao našu agenciju da sa njom putuje svejedno, da li su to evropski gradovi koji koštaju od 39, 59, pa ne znam, do 590, ili je to Grčka gde smo mi recimo za prve smene dali gratis smeštaj, ili to isto što će u sezoni koštati 300 eura po osobi. Gratis smeštaj ste dali? Gratis smeštaj smo dali. Za sve prve smene na svim destinacijama imamo ih 23. I što se vama isplati tako da poslujete? To se nama isplati, mislim, prosto politika poslovanja jedne firme je drugačija od neke druge. Ja recimo konkretno, mi imamo najviše žalbi u tim prvim smenama gde ljudi to plate 39 eura plus 3000 dinara prevoz. Naprimer, lupam cene. I onda mi stalno odgovaramo na te žalbe. Sad, da bi mi izbegli da se ljudi žale, mi smo dali gratis. Jer ja verujem da se niko neće žaliti ako je dobio besplatno. Nemojte da budete sigurni. No, bit će žalbi sigurno. Nemojte da budete sigurni. Sajam turizma od 23. februara. Znamo da na sajmu dajete dodatne popuste na first minute popuste. Jer će tako biti? Ne, to zavisi. Znači, neko se odlučio da već first minute da maksimalno koliko može. Pa to je sad od agencije do agencije. Mi dajemo do 50% za hotele koji takođe odobravaju popuste. A na naše aranžmane ćemo davati oko 15%. Zavisi od destinacije. Zavisi da li je avio aranžman, da li je autobuski. U svakom slučaju su različiti popusti. Kažem, do 50% i mi popuste dajemo od danas. Znači, mi ćemo imati praktično celu nedelju popusta od ponedeljka do nedelje. Da, hvala što ste bili gošće. Hvala što ste bili gošće našeg programa. Da, i sve najbolje.